Janjuš, Uroš i Aneli su sada već trio fantastiko u reality programu Zadruga 7 elita i već uveliko javnost nekako ih vidi kao troje i komentariše ih jednostavno da su simpatični, su mega zanimljivi, ali ovoga puta Uroš kaže volim te puno Janjuše, a alkohol je učinio vjerojatno svoje. Bože, kakav idiot, kakvo dijete, idiot, govorio Janjuš, pa onda Aneli kaže, trudna sam ponovo, ne znam šta ćemo dobiti, a Janjuš odgovara, ako ćeš mi jednog ovakvog kretena roditi, bolje da nemoj, govorio i Marko Janjušević. Janjuš. Aneli i Janjuš imali su turbulentan odnos od samog početka reality programa, ali priča o njima nekako je i vodeća u ovoj sezoni reality programa. Šta će biti do samog kraja realitya, kažu neki, tek će se odnos zakomplikovati kada Maja Marinković bude ušla u reality program Zadruga 7 elita i pomrsila im konce. Da li će Majin ulazak pomrsiti konce, promijeniti tok reality programa i da li će to promijeniti nešto kod Aneli i kod Janjuša, vrijeme će pokazati, ali već mnogi očekuju ulazak kraljice reality programa u najgledaniji reality.